Är så husk för den här? Nej. Det är så sant. Var det inte? Nej. Nisman. Salman Arda, da se izjasnite, da li pristajete da međusobno sklopite brak sa gospodinom Perva Tarikom? Da. Da, hvala. Hvala, da. Molim vas, gospodine Perva Tarik, da se izjasnite, da li pristajete... Da. Objavljujem da je sklopljen brak između prisutnih bračnih partnera. Drago mi je što ću vam prvo u ime općine Iliđa i u svoje lično ime čestitati i poželiti vam sreću u ovom zajedničkom životu. Neka mi sam sreću moći. Hvala. Šugić, imamo samo Hugo i Hugolin. Biće ako Bog da, jel? Inša.